Znaš da imam puno pitanja za tebe, što je i normalno. Pa dobro, znam, ne znam da li ti na sve odgovoriti, nisam nešto raspoložen za odgovaranje. Hvala ti uopšte što si došao i što si uopšte se pojavio tu. Volio bi da je i Dalila tu, ali čuo sam da je u spoljnom toaletu, pa ako bude stigla, stići će. Deki, evo te pitam, što si neraspoložen, postoji neki razlog poseban, jes nešto desilo? Pa nije, nego uvati me, uđem u taj neki svoj mod. Tako da to je ono što me hvata. Za to nema objašnjenja. Zatvorenom prostoru me guši kao reality i čim se tako osjetim, to je to. Volio bih da mi prokomentarišeš što čuo si na prekrasu kad je Milan rekao da eto napolju navijači pevaju neke pesme, da nacija navija, evo ja sad citiram Milana, da nacija navija da Dalila vara Dejana popodne i uveče, a Dejan sve to da gleda, da to navijači pevaju i ovo i ono. Kako ti to komentarišeš i rekao si na pretresu da to uopšte ne interesuje šta će narod da kaže i šta narod misli, jesi dalje pri tom stavujete, stvarno ne zanima šta će ko da kaže. Mi vidimo da ste nikad srećni, iskreno. Pa ne interesuje mene da interesuje šta narod kaže, vjerojatno bi neke stvari bile skroz kontra od ovoga što sad radim. Da mi interesuje narod, da mi interesuje bilo kakvo dešavanje ili funkcionisanje, ili da me reality kao reality zanima, uopšte me zanima reality, živim život. Ako se u ovom trenutku osjećam lepo, to ću uraditi, ako ne, neću i to mi je jedno. Ja se osjećaš lepo, iskreno, jesi srećan. Ja sam vidio juče po tebi da si nikad srećniji bio. Mislim, ha, eto, tako kako ste vidjeli, tako se osjećam. To je to da ne moram, ako ste vidjeli da sam bio srećan, bio sam srećan. Mislim, šta sad da potvrđujem tvoje reči, a kad vidiš nešto? Dobro, reci mi ovo... To je kao da si vidio Sandija da krade u kućici, pa da. Mislim, šta je? Kaži mi ovo, Dalila je rekla da su njene emocije, da je ona na nuli i da radi na tome da kao uđe u plus. Da. Kako to komentarišeš? Jel ti se čini da je tako ili ona to samo kaže? S obzirom da strast između vas i ta ljubav, juče mi smo vidjeli... Izgledalo je kao da nije baš na nuli. Pa nije na nuli, jeste na nuli, nemam pojma, to moraš njim pitati. Što se mene tiče, mislim da smo negde, možda ne na istom kao što je bilo, ali tu negde. Ono, da se menja situacija iz dana u dan, menja se. Ali eto, na primjer, danas ona čim spava, čim je ne vidim ili ne komuniciram duže od nekoliko sati, meni pada klapna, ja odmah bi... Padneš u taj neki... Da, padnem u to i to je to, ono, tako da... Najradije bi izašao odavde. Da, to si rekao i na pretresu, to, da bi najradije... Da, to ću uvijek govoriti, tako da kako i to će mi biti, tako da... Uopšte je komplet sve kako sad dešavanje i šta god da bude, kako god bilo, smatram da reality neće završiti. Da ti nećeš završiti reality do kraja? Da, neće završiti do kraja. Mi ćete nešto iznervirati, toliko da nešto više moće podnesati, ću uhvatiti Dalilu za ruku i da ćeš izaći naprijed. Pa ne znam da ću, neću s njom, sam. Jer nekako, kad ostanem sam sa sobom, tad mi je najteže, znaš. Tad mi sve prolazi kroz glavu, a onda kako mi se menjuju ljudi oko mene, tako mi se menja sve. Tako da, ne znam što bi ti rekao. Dakle, misliš na to da kad si sam, onda razmišljaš o tome svemu što je Dalila uradila, sve to preko čega si ti prešao, pa ti se vraćaju te neke slike, klipovi, pitanja. To što si ti video, na primjer, eto, na tvoje oči dok si ti lomio ruke i dok si bio baš u tom rastrojstvu da je ona sa Filipom izlazila napolje, da je govorila da si paćenik, da si ovakav, jel ti to prolazi kroz glavu, jel to nešto što te da kažem, mori, što ti pada teško? Ma ne samo to, sve, uopšte, moj komplet ponašanje, dešavanje, reality kao reality, život kao život, uspomene, prošlost, neka sećanja, sve me to negde ono, vrti u tom nekom ono, u viru. A kad se nađeš sa njom i kad sedneš, nekako sve to postaviš sa strane i... Pa da, nekako tad ono, udahne vazduha, ali... A ljudi su rekli da si ti bio Deki, da si imao sve, a da si sada Šeki, misleći da si sada đavo. Čak je Mensu rekao da je Dalila bludnica i nemoralna i da je ukaljena i da ne zna šta ti radiš sa njom, a da si ti mlakonja. Ja to rekao. Pa dobro, ja mogu da budem mlakonja, mogu da budem ovakav, onakav. Ja rekao da je mlakonja. Svako u životu bira šta će biti. Alo! Ako će meni ovo da preslika mlakonjom, nek mi predstavlja, ako će da skandiraju, meni nek skandiraju, ako će da pevaju, neka pevaju. To me stvarno ne interesuje. Svako nek se nađe. Mislim, nalazili su se ljudi u ovim situacijama, ali... Ako moja situacija... Ja rekao za Dejana da je mlakonja, čuješ ovo? Za ponižavanje mene neka bude. Ajde. Ja smatram, opet kad negde uzmem, svako ima pravo na svoj komentar, svaki komentar je realan.
A brate mi je da ti prihvataš sve to s obzirom da većina ljudi ponavljaju stvari koje su ovdje desile i stvari pa koje da, su izgovorili. Koje su izrečene, tako da... I pune, moj da vataš lopticu. To je to, neke stvari ni meni nisu jasne, ali... A šta ti na primjer najviše nije jasno? Sve. Ja sad da Liline strane ti nije jasno neki postupci? Sve je komplet, to... sve je komplet uopšte kao reality početak sad i ovo što se dešava. A tražiš ti od nje te odgovore, a želiš da dobiješ te neke odgovore, ti bude jasnije nešto ili se plašiš možda da nešto pitaš da ne bi ušli u neku svađu znači, još veću? Pa pričam, ma ne interesuje me svađa, ja sam rekao da pre sam ja ono dok je bio reality imao taj kao ne grč od kamere, nego jednostavno nisam htio da se nas dvoje raspravljamo ni pred kamerama ni to, znaš. Da, nego ste to rešavali u, da kažem, u kraju sami. Da, tako da sad me ne interesuje da ćemo se posvađati da me gleda 150 ljudi u kući ili mi sami, nekako izolacija mi prija. Zato što tu smo nekako ko da smo kući. Da, i nema puno ljudi oko vas, da. Nema puno, da. Tako da je, da je drugačije skroz i smatram da ono... Deki, neću puno da te ja, da te davim, vidim da nisi raspoložen, neću ja sad puno, samo evo još dve neke situacije da mi kažeš. Kaže se da si ti navukao gnev naroda na Dalilu izjavom svojom kad si rekao majko sve si u pravu i kad si izlazio na vrata i kad si rekao da si bio spreman da zakolješ ljude zarad Dalile. Da. Šta misliš kako sad tvoji kući gledaju na tvoje pomirenje sa Dalilom i pa da li misliš trebaju... da si ti navukao gnev u stvari naroda? Oni trebaju, ne mislim da se na navukao gnev na nju. Oni trebaju da gledaju na mene kao što su i gledali do sad i to je to. Ako... Da poštuju tvoje izbore pa... i da... Ja, ono što sam rekao, neće se promijeniti. Valjda treba da snimu cilju da bude, da meni bude... Bolje. Da ja ovdje budem srećan i da ja budem nekako raspoložen ili da ja funkcionišem kako treba, nego da me gledaju satrano u kut neki sa kapuljačom. Tako da... Šta bude tvoja sreća da to da, ispoštuju da kažem? Šta god da je, kako god da je... Nemam pojem, ne znam više ni šta ti odgovaram, nekako čekam večeras ova pitanja gledalaca. Da vidim šta će tu biti, kako će to da mi opere mozak. Tako da ne bi puno ni da komentarišem ti sad. Došao sam da te ispoštujem i tebe i kuću ovu i emisiju kao emisiju. Da. Pa da nešto, nisam raspoložen. Vidim. Da mi ne izleti nešto pa da se za to hvataju, razumeš, kao što se hvata svakake sitnica. Jasno. Ajde samo da mi kažeš, evo za ovu jučerašnju situaciju preko dana. Mnogi kažu da si ti pokazao ozbiljan kompleks kad si htio da nalepiš caru taj šlag. I da je on ispao još veći kompleks time što je to odbio, što nije ispao, kako kažu gospodin, da to prihvati. Ja sada možeš da vratiš vreme i sve, da li bi opet nalepio caru i kako komentarišeš taj nastavak koji se posle desio? Jer bi promenio nešto u svom jučerašnjem onome što si pričao i ponašanju nakon toga ili misliš da si sve ispravno uradio i da bi opet uradio sada možda još priliku? Pa šta misliš, sam došao tebi da zalepim šlag? Nije bio gobe, s tebe ostao. Pa nije, razumem. Pa, znaš, bili su dosta komentara da si možda pretrebao da Lini da zalepiš, pre sebi da zalepiš. Pa ja sam i trebao se, ja sam, mislim da sam i to rekao kada sam ustao da pričam, da bi ja radi sebi stavio šlag na glavu, ali nije bilo potrebno za tim. Tako da, komentarisat ću i to večeras. Kariću, gledaj ono... Ili molim ti. Nema veze s ovim. I to ću večeras da iskomentarišem. Ništa ne menjam, ni ova situacija što se desila ne bi je nikad u životu promenio. Postoje samo određene neke stvari u kojoj, i to sam i Dalili rekao, šta bi na primjer uradio i šta bi promenio, ali to su neke promenio. Ali to su neke sitne stvari koje bi na primjer meni bile značajne u trenutku kad me sve sastavilo o čemu sam razmišljao. Tako da jedino to šta bi promijenio, ostalo ništa. A reci mi ovo samo, evo za kraj, jel sve ono što si rekao juče, da kažem u tom besu, afektu o caru, jel sve to misliš da je lažni kriminalac, da je, da ne poštuje žene, da je loš čovjek, da je ženska stvar na P, da je sve to, jel stvarno to misliš i dalje, to je stvarno tvoje globalno mišljenje o njemu, ili si to rekao u nekom besu, da kažem pa si... A tako se prikazao. Da, ti si to govorio po njegovom ponašanju. Po njegovom ponašanju nisam ja izmislio, ja niti sam pratio četvorku, niti sam ušao pre dva dana, pa da sam ja to izmislio. Nego to je njegovo bitisanje kroz život, vjerojatno, trenutno kroz reality. Okej. Okay. Tako da... Okej, okay, Deki, eto, ti i Dalila ste dogovarali svadbu, kaže možda bude april, maj. Ja se nadam da ćemo eto biti tu da to prostavimo kako dolikuje. Bili smo tu na razvodu, što ne bi bili tu na ponovnom spajanju, šta ima veze, sve to. Ajde da kažemo, ljubav i sve se to dešava oko nas, nema nikakvih problema. Hvala ti, Deki, ako ćeš pozdraviš nekoga. Ništa, pozdravljam, put u raj, spremite mi jedan crveni
sanduk pa dođite da mi bacate zemlju. Bože, sačuvaj, ajde, ne lupaj gluposti, izađi napolje, ne mlati se. Evo, to je bio Dejan Dragojević. Ja se nadam, eto, kažem da će možda i Dalila uskoro stići ovdje kod mene u studio, ako je završila šta ima, posle pesme da dođe, da ona prokomentariše te neke situacije i dešavanja. Ajmo mi brzo na pesmu. Dosta ljudi je pričalo da Dejan ima opsesiju prema Dalili i da je on opsednut sa njom. U to ime slušamo mog druga Husu Beat Streeta i pesmu Obsesija, a nakon toga očekujem da će Dalila biti u studiju. Idemo na pesmu odmah.